Znači, napisao sam skript, ljudi, zašto ovaj uvod je jako bitan i ovo se treba da izgleda kao film. Verovatno već znate Amila. On je lik koji mi pomogu da iznenadim Gocu sa Teslom. Kasnije smo se združili, Amil mi je rekao kako razmišlja tome da želi da bude youtuber. Ja inače ga pičam s ljudima, obično ih ubeđujem da budu youtuberi. Jer stvarno mislim da je to najbolje posao na cijelom svijetu. I tako sam pomogao Amilu oko njegovog kanala. On je stvarno pun ideje za snimanje, pun volje i želje da uspe. Sva ta energija je i mene pokrenula sa mojim kanalom. Amil je nevjerojatno krenula od ruke, brzo je skontao kako se montiraju videi, već imao se za ponašanje pred kamerom i na sve to kanal mu je izgoreo. On je sa samo dva videa prešao pola miliona pregleda. Sad već s tri videa 800.000 pregleda. Ovo sam juče napisao skript, znači nije ni toliko davno. I skupio preko 25.000 pratilaca. 30. 30.000! Juče si dobio 5.000! Možda ovo nije tako dobra ideja, vrate. Mnogi uključujući i mene bi rekli da je ovo izgledalo kao uspeh preko noći. Pa preko dve noći. Tako je to sve bilo bajno i sjajno. Sve dok Nikola nije ostavio komentar. Zamislite da se trkate ko može brže da skupi subscribere. Kada sam pročitao taj komentar, samo sam se nasmejao. Znajući da Amil nema šanse protiv mene. Ali on je mislio suprotno. I dalje misli. Posle šepuranja ko bi bio bolji, odlučili smo da naše reči testiramo. Da vidimo čiji kanal može prvi da skupi 100.000 pratilaca. Trenutno Amil ima 30.000 pratilaca i da bi pobedio, on mora da skupi 130.000 pratilaca. Dok bi ja morao da skupim 410, ajde zaokružit ćemo. Ajde 410 i 130, pa to je to, ajde. 410, 130. Son of a bitch! Sad vi gledate sa strane i u fazonu ste. Ok, siće, to sve zvuči zanimljivo, ali kao, šta sad, ono, trkate se. Ko će skupiti 100.000 subscribera i naš, ko, realno na kraju svi su pobednici, ono. Jer ovaj skupio 100, ovaj možda 80, znaš, nije toliko zanimljivo. Nije tako. Nije tako, ljudi. Osoba koja gubi mora da uradi 24 kazne za 24 sata. Na sve to, vi birate koje kazne. Napali smo sajt, što vidite tu iza ovaj spisak što se vidi. To su ideje koje smo zapisivali, a možete i vi otići na sajt 100k.rs. Tako je. I tamo su zapisane oko 30-ak kazni. Vi možete da glasate koji će biti 24 od tih 30. Možete i više da glasate. Da, da, možete da glasate više, kliknite na sajt, snimit ćemo posle. I na sve to u ovom klipu ostavite komentar šta vi mislite da treba bude neka kazna. Inače mi to da dodamo na sajt. Čisto da kažem, znači ništa nismo sponzorisali, sve ovo radimo, zašto smo budale. Znači na tom sajtu nema nikakve reklama, samo glasanje i to je to, da, znači nema ništa samo, drugo. Samo to, za to stvaram. Da, znači ne postoji sajt za drugog razloga, osim da biste vi glasali. 100k.rs, bukvalno samo scrollujte i birate od depilacija, nogu, skočite jezero. Možete izaberiti koliko god hoćete, bukvalno stavite šta vam, šta želite i sam klikneš vote i to je to. Tako da ljudi, jedan od nas će slaviti kad dobije 100.000 subscribera, a druga osoba će da se pati. Ja sam sigurno da ću ja biti, ne znam zašto sad odjedna mi ta znači, energija došla. Ona... S jedne strane imate Amila koji ima ogromnu prednost, što ima Teslu. E sad to sve to kaže, ima bolje auto, ima bolje Kira. Nema bolje Kira, god od svih ljudi ti to kažeš, brate. Morat ću sebe da zgazim Teslom da bi dobio Ford. Amil ima veliku prednost jer on ima novi kanal, relativno novi kanal, samo 30.000 pratilaca. I toliko ljudi već se nisu subscriberi na njega. A s druge strane sam i ja, koji ono, na stuberima smo prešli milion subscribera, znači ono, nema kome ni već svima sam dosadan. Tebi je lakše, brate. I moram skupim još 100.000. Znači ti imaš veliku prednost što si nov kanal i što imaš zanimljiva kola, generalno se zanimljiv lik i ono, nešto sveže na sceni. Hoću vam još kažem, ljudi koji nas pratite, napravite duplu profil i zapratite nas. Zavis za ovaj jednog klipa, već pomenimo. Ima toliko užasnih stvari, sad ćemo čistiti neke. Depilacija nogom, znači ne želim to da radim. Ja bi odmah obe noge, brad. Obe noge moraš. E, možda anestezija da se daju neka nemaš. Gdje ješ dana anestezija mi se depilira koji si ti morala. Skakanje u ledeno jezero, valjanje po mišolovkama, jedenje buba, 100 sklekova i još brdo užasnih stvari. 100 sklekova je samo Darija Kjer. Da, već ste zbogao Kjer. Kao upozni Amil već radi sklekova. Ja ću to onda radim ako ti je lakše. Okej, ljudi, kogod pogleda ovaj klip... Molim vas, samo na moj kanal! Samo na moj kanal! Tako ljudi, kupili smo sajt, idite na 100k.rs, glasajte, pišite komentarima šta još mislite treba da radimo. Subscribe i kaže od se zove kanal. Subscribe to Dario Kesegi na YouTube. Biće ovdje u opisu. E sad, pošto si rekao malo pred sam ubacit ovo reč o Dario Kesegi kad ti gledaš subscribe. Bravo. Sad imam zvuk kako ti možeš rekao subscribe ubacit. Delete.
Mislim, ti si u jednom danu dobio 6000 subscribera. Meni se to nikad nije desilo. Kako se nikad nije desilo? Dobro, dobili smo u jednom danu 30000 subscribera. Ali to niš ne znači. Niš ne znači. Pa joj on zaborio se su dobili. How to buy subscribe. Čekaj, 1000 subscribe, 90 dolara. O, ubatno, možeš pući 9000 euro i pobedio. Ne znam, možda zovem banku, nego će mi daj kredit. To bi najbolji klik, pobedi, pobedi, vrat. Digneš kredit da mi pobedi izazov, vrat. Prodajem Tesla, pa. Ja se najviše bojim u stvari njihovih ideja. A, da, sad u komentarima. I onda, kad mi ubacimo to, svi će da glasaju za to, da. To uopšte nisi zamišljala, Amilel. Sprema sam za rat. I u stvarnoj i u virtualnoj stvarnosti. Evo čim Dario šeta levo desno po sobi, ima nešto ozbiljno da kažem. Zdravo Soka. Moram mozak da mi bude fokusiran na Goco. On nije sprnja. Jel ti znaš da on nije sprnja, Goco? Znam. Moram da smislimo ceo plan. Ne sam da izgubimo. Jer ako on pobedi, neće biti samo lepši. Neće biti bolji youtuber od nas. To je jedino što ja imam. Da sam bolji youtuber od nekoga. I ako Amil bude bio bolji youtuber od mene, on je bolji od svemu od mene. Od svemu? Skoro da je bolji pričanju srpskog od mene, koliko sam loš. Mogu i jedan. Moram se pripremiti, moram se slučajno sa strahom. Inače ljudi, ja sam ovaj će zmišljao danima. Moj najveći strah je ovaj. Znači, hladno. Mrzinka mi je hladno. Nisam mogu da izdržim ovom jezer, budem ni 10 sekundi. To je moj jedan najveći strah, ova hladnoća. I odlučio sam se suoči s ovim problemom. Juče sam razmišljao o ovome i istrenirat ću svoje tijelo i sebe da odem u to jezer da budem bar 4 minuta unutra. Dobro. Juče sam dao sve o sebe. Nije mi išlo. Kad budem uspeo, izbacit ću video. Znači, moram odmah. Ko je tvoj najveći strah? Saobraćaj. Kružni tok, idemo na Slaviju. Najveći kružni tok u Srbiji. Najgori kružni tok. 5 sati, sad je najveća gužva, Goco. Moramo da damo sve od sebe. Neće nas tamo neki Amil došli, izbacio 3 klipa, skupio 1000 pregleda i 23.000 subscribera. I on će kao biti bolji od nas. Amil, ako gledaš ovo, subscribe, molim te. Znači, svaki subscribe mi je bitan. Ako možeš, Amil, subscribeš, znam da imaš više profila. Subscriber sa svih profila. Vi ljudi, ako gledate, znači, ono, pitajte tetku, pitajte ujnu. Nemate pojma koliko bi mi ljudi ovo puno značilo. Nemojte misliti ono kao, sad oni skupio subscribere zbog ne znam nija čega. Moj život je bio isti kad smo imali 1000 subscribera na Stuberima, kad smo imali 100.000 Stuberima, kad smo imali 100.000 na ovom kanalu, ništa. Znači, i kad sam imao 2000 subscribera, isto sam volao da snimam za YouTube, meni to ništa neće promeniti u životu, samo želim da pobedim Amila. Toliko želim da pobedim, znači sad ova korona i ovo ležanje po ceo dan, ulenjili smo se, nismo imali nikakav cilj u životu. Fali nam je neki cilj. Znači, danas pravimo plan. Jedan listu od klipova koji ćete ono bukvalno će biti u fazonu. Svi će ovo je najbolji klip koji si izbacio. Znači ovo, vi od nas možete očekujete samo najbolje. Sve da uradim, sada mi pobedimo. Balkanske misterije na sve živu. Balkanske misterije na 3 da uradim, na 2 nedelje ima epizode za Balkanske misterije. Ali na kraju dana ja mogu izbacim najbolje klipove, sve zavisi od vas. Znači sve zavisi od vas. Ja iskreno i prethodno u prošlih klipova ako sam pitao nekoga subscribe kao klipa, to je bilo neka fora. Inače mi je totalno glupo da pitaš ili da je subscriber, jer onako im se svidi kanal subscribe-ovati se. Ovog puta je drugačije. Ljudi, subscribe-ujte se! Molim vas! Ja budem plakao, će ljudi se više subscribe-ovati. Ajde, plaći. O, nisi toliko dobar glumac. Ja nemam da gledam. Ovo će mnogo znači. Amil jako dobro ide na ovom njegovom kanalu. Ako Amil bude prvi, mi gasimo YouTube kanal. Znači, niko na Balkanu uspio da izbaci 3 klipa da takav ima rezultate kao on. Ja znam, mi smo njemu pomogli, sve to stoji, on ima Tesla, sve to stoji, ali opet. Brate, ima nerealan uspeh. I on se već diže u nebesa. Moramo da ga spustimo. Zbog druže sa Amilom, ceo život, uvek mogu reći. Bolji sam. To zvuči loše. Uvek mogu reći.
Jedino što je meni bilo na prvom mjestu je naše prijateljstvo. Ljudi, moramo ga pobediti! YouTube je jedino što imamo u životu. Jedina stvar. Znači, jedino što po čemu se identifikujem. I volim god su mnogo. Ali da nema YouTube-a ne bi bilo ni mene. Nikad ne bi ni upoznan tebe da nema YouTube-a. Ako izgubim stan, će ostati mi za sebi! Daj meni brzo neki strah, budem sad odmah. Pojedi celer. Moj najveći strah, znao iskreno. Oooo. Nema si moja. Ja sam to izvuči. E, moraš i to. Moraš i to. Sok je loš, ako teže ga se žvaćeš. Ne, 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 ne može. Ne može, ali je. Ne može. Moraš da ostiš puno ukost. O, naj. Kako je loš, brate. Aj, još jedan. Dobar. Sve mu pogledala posjeti. Ubila. Aj, ako ćeš pogledati Šamila, moraš jedan dobar. Aj, možeš ti to, možeš ti to. Ajde, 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 ajde. Ajde, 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 ti ćeš sad. Jedi, jedi, jedi. I to isto. Ne, nećeš. Brzo, daj još trafo, sve mogu da uradim. Izostavio sam. Pojedi ove ostatke od voća. Nećeš umreti. O, zvoli. Sigurno da je ovo dobra ideja. Ne to, ne to, ne to. To je jabuka. Ajde, uzad, znači je voće bez soka i uljasno. Sam se razumeli, ja sam spreman. Čekujte, daily upload balkanskih misterija. O, ne mogu baš daily upload. Šta ne sam se šminka? E, to je rumenija ostaje. Ne! Ne, crvina mi htjela sada. Ajmo god sa tvoje strahove. Ajde. In 400 meters, keep left to stay on Jurija Gagarina. E, ne možeš ti tako da uletiš samo? O, znam, znam. Možda sačekaš, je, vrat, neću da poginem. O, sad si već izašla na most, ajde. Možeš, možeš. Goć, šta je ovo bila, vrat? Ne znam, vrat. Ulećeš na most, vrat. Ja moram endavirati. Goć, nemaš ići nas na autoput. Dario! Pa ti voziš, šta ti ja radim? Ništa bolje. Pokvaran semafor u Slaviji. Oj! Dario, sviraju mi! Već se sviraju. Ja mogu u desnu trafiku. Možeš, možeš. Ajde, evo ovaj. Oh my god, goćo. O! O! Dario, Dario, nešto neće auto da vuče. Pustite me, pustite me, ja imam prednost, pustite me. Pusti me, Beli, pusti me. Ovo nije toliko gužva. Uuuu! Ne ideš po punoj liniji. O! Ne, ovi su isto išli. Uuuu! Stvarno, prvi put, ja sam mislim da smo bili. Nisam nikad bila prvi put. O, ja sam zaboravio da nisi nikad bila. Ćao ljudi, ja sam položena. Goć, koji je tvoj sljedeći najveći strah? Nemoj zezati da se bojiš pice. Uff.